Novi trendovi, izazovi, celodnevno radno vreme i sve manje vremena za porodicu koje roditelji imaju podstakli su zaposlene u Centru za socijalni rad da pokrenu radionice Dobar roditelj zlata vredi. Treninzi su namenjeni svima, ne samo porodicama koje nailaze na probleme, kažu porodični terapeuti. Uobičajeno je bilo da je nekako podrška dolazila samo porodicama koja su prepoznate kao porodice sa rizikom ili porodice kod kojih već postoji, da kažem, simptom teškoća u relaciji roditelj-dete. Po prvi put jedan ovakav pristup imamo da je program namenjen svim porodicama, to znači svim roditeljima koji su zainteresovani da unaprede svoje roditeljstvo. Osim radionica, u Centru za socijalni rad pokreću i infosesije, u okviru kojih će obići sve relevantne ustanove koje se bave očuvanjem i unapređenjem porodice. Šta konkretno znači infosesije? To znači da sa kolegama iz tih sistema razmenimo neposredne iskustva, vidimo gde su to konkretni problemi, na čemu treba da radimo zajednički, da napravimo jedan dobar sistem saradnje, da vidimo gde smo podrška jedni drugima, a gde to treba da negde postavimo jasna pravila i granice šta je čija nadležnost. Radionice kreću od oktobra, održavaće se jednom nedeljno i svaka od 10 grupa obrađivaće po 5 tema. Ova vrsta edukacije organizovaće se i u Beogradu, Kragujevcu i Novom Sadu. Cilj ovog programa, Dobar roditelj zlata vredan, ima za cilj da zapravo ponudi da njihova se iskustva validiraju, naravno, i da se kroz zajednički rad aktiviraju nekakve porodične snage, lične i roditeljske i porodične, zarad obavljanja najodgovornijeg zadatka u odraslom dobu, a to je roditeljstvo. Svi zainteresovani roditelji i oni koji će decu tek dobiti, sve potrebne informacije mogu dobiti u Centru za socijalni rad ili na telefon 064 424 8454.